ljudi, ja sam Rima i dobrodošli u moj novi video i prije svega da pozdravim nekoga u ovom videu, pozdrav ide za ove osobe i hvala vam puno što ste na mom kanalu, a ako vi želite pozdrav, lajkajte video, komentarišite da želite pozdrav i subscribe se na moj kanal. Danas pričamo o jednoj čudnoj temi. Danas ću vam pričati o mom prvom dejtu. Cringe. Cringe. Spremite se za jednu jako zanimljivu priču i da, hajde da počnemo. Neću ići u detalje da se osoba ne prepozna, iako mislim da je ta osoba zaboravila da postoji, ali nema veze, uglavnom, let's get started. To je bilo prije 4-5 godina, ja mislim. Sada, najgore od svega je što sam ja i prije bila pozivana na sastanke, dejtove, randevu, kafe, kako god. Sudare, ali nisam nikad htjela da idem. Zašto? Ne znam. To je bilo ljeto i ta osoba, zvaćemo je X osoba, koju ja, by the way, znam neki duži period, hajmo reći. Ta osoba... What the fuck? Ovo je toliko čudno. Ta osoba se meni javila na večer, nekad, i pitala me, hajde, tu smo mi nešto kao pričali, znate kako to ide. I onda je ona mene pitala, da li želiš da ideš na kafu sutra sa mnom, tj. Sa njim. I ja sam, tj. Ja nisam htjela da idem, ali je to kao, hajde, greška. Sve je toliko govorilo meni, nemoj da ideš, nemoj da ideš. Nemoj da ideš, ali ja sam otišla. I sutradan, ja sam se našla sa tom osobom, trosobom. Ovo je, inače, fazon iz Ne daj se Nina, ako ste gledali. Ne daj se Nina. I ta osoba je mene odvela u jedan kafić. Sada, problem sa tim je bio što smo mi bili u potpuno praznom kafiću i to na drugom spratu. Znači, nikog živ. A muzika je bila, to je, bio je mrtav kafić sa još mrtvijom, ako tako mogu da kažem. Da li to ima smisla uopšte gramatički? Ne, muzikom. Mislim, ja se nadam da se ova osoba neće naljutiti, ako bude gledala, a ja se nadam da neće gledati, ali eto. Pa znam, gleda se nešto prepoznat. Hajde, mi tu sjedimo sada. Imali smo nekih kao zajedničkih tema, ali sad ću vam reći nešto što ako se desi na prvom sastanku, otpišite to. Ako počnete da pričate o njegovoj, odnosno vašoj porodici, i ako počnete, ok, na kraju svega, ili na početku možda što je gore, da pričate o vremenu. Jao, što je divan dan. To je propast. Vjerujte mi, to je propast, znači odmah križajte to. Ne. I ja sam s tom osobom sjedila 3 sata tu, i onda kad me ta osoba pita da li ti je dosta... Ne, ja se odlično provodim u praznom, mrtvom kafiću sa još mrtvijom muzikom, ako ima smisla, sa osobom sa kojom nemam teme za razgovor i još sjedim tu 3 sata. Ne. Nije mi dosadna. Znate ona cringe tišina, pa no... Koliko ja sad djelujem jako loše, ali stvari, ovo je smiješno. Mislim, ne znam, čudno, smiješno, valjda to tako treba da bude. Mislim, ja protiv te osobe nemam ništa. He's cool, trust me. Okej, prošlo je tih 3 sata. Sidiš s nekim 3 sata i nemaš tema za razgovor. Okej, prošla su 3 sata. Kaže on meni kao, gdje ti izlaziš? Hoćeš da opet izađemo? I ja kažem gdje izlazim. I rekla sam, okej, jesam ja normalna? Okej. I meni kaže, pa eto, bil moga večeras da ideš negdje. I ono kao, aha, mogu, ne mogu. I nikad više nisam progovorila s tom osobom. Uglavnom, poenta priče je, ako počnete da pričate o vremenu i o vašoj njegovoj porodici, šta radi tvoja tetka od tvog oca s lijeve strane kad se hoće na desno, od toga nema ništa.
Hvala vam što ste gledali video. Nadam se da vam se svidjelo. Meni je bilo toliko cringe. Mislim, možda neće izgledati to tako na kameri, ali meni je bilo toliko cringe. Još nisam pomenula detalje, sam pomenula neke detalje. Ali sve pozitivno o toj osobi, zaista. Ako vam se svidio, obavezno lajkujte. Komentarišite mi ako ste vi imali neka cringe iskustva, jer znam da ih ima milion. I subscribe se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Ćao! I kaže on meni, hoćeš opet da se vidimo? Ne! Isn't she lovely? She's not.